Ekonomska škola u Staroj Pazovi je pokrenula jednu zanimljivu humanitarnu akciju. Imaju nameru da pomognu svojim kolegama koji su slabijeg materijalnog stanja i to prodajom knjiga, odnosno prvo prikupljanjem, pa onda prodajom knjiga. Jedna od organizatora je Ivana Sretković iz drugog razreda Ekonomske škole. Kaži nam kako ste došli na ovu dobru ideju. Pa eto, mi smo tako pričali na Građanskom s profesorkom Majom. Eto, došli smo do te ideje, pošto se onako knjige ne čitaju, ono, današnje vreme, današnje doba, i taman to da podstaknemo da se knjige čitaju i da zaradimo neke parice. Kažem konkretno kako će akcija da teče, prikupljate knjige sada već? Da, knjige se prikupljaju do 12. 13. je prodaja, znači 13. maja, to je sreda, od 11 do 3 u školskom dvorištu. Znači, svi su pozvani, svi su dobrodošli. Kažite nam na koji način se uključuje Kancelarija za mlade u ovu akciju. Pa uključuje se naravno kao podrška, sa velikom radošću kao i uvek kada se mladi ljudi aktiviraju. I ovog puta su to, da kažem, naši prijatelji, drugari iz Srednje ekonomske škole, zajedno sa Majom Stepanović, profesorkom Građanskog. Tako da su već sa jednom gotovom idejom došli. Ono što je trebalo da se uradi, da se samo malo pripomogne, da se to organizuje i čeka nas, tako kažemo, to prikupljanje i prodaja knjiga. Prikupljanje će biti i ovde u Kancelariji za mlade? Da, prikupljanje će biti, znači, i u školi ekonomskoj, kome je zgodnije od građana da donese, ili u Kancelariji za mlade od 7:30 do 15:00, koliko je radno vreme. Knjige u ovoj humanitarnoj akciji koju su smislili i organizovali učenici Ekonomske škole u Staroj Pazovi se prikupljaju do 13. maja. 13. maja ovde u dvorištu škole biće prodaja.